prvo čestitam. Čestitam prvo na debiju. Prošao si toplog zeca, dobro, i to je prošlo. Mlad dečko koji je uzeo, da tako kažem, jedan ozbiljan klub. Ova utakmica ne može bude kriterijum, s obzirom na to da ja nisam vidio da može košarka se igra bez centara. Hm? Ti jesi vidio, nisi? Dobro, tvoja ocena, da li su momci uradili ono što se tražio, najpre to? Ma nema šta, mislim, nama je ova utakmica sigurno mnogo značajnija od, da tako kažemo, od ekipe Pirota, jer nam stvarno treba pobeda da materializujemo taj rad dobar koji imamo na treningu, da pretočimo u pobedu na terenu zbog samopouzdanja i zbog nekog daljeg rada i energije koju ovi momci pokazuju, i stvarno su zaslužili ovu utakmicu danas jer su imali ovu pobedu, jer su stvarno imali fenomenalan odnos tokom svih 40 minuta. Razlika nije realna, znate i sami iz kojih okolnosti. Pirot igra oslabljen možda bez najbitnijeg igrača uz Đonića i Filipovića ove sezone. Oni igraju jednu sjajnu košarku ove godine, prepoznatljivi su. Igraju brzo, sa puno šuteva za tri poena, i ono što je interesantno u celoj toj brzo igri, oni tačno znaju šta rade i za koga igraju, i od koga se očekuje da uzima te šuteve, i od koga se očekuje da rešava utakmice. Tako da Pirot stvarno igra sjajno ove godine, trebaju samo da nastave, i uopšte nemam ni trunka sumnje da će ova sezona biti uspešna za Pirot kao i ostale prethodne. Dobro. A nama pobeda ova daje to, tu neku dodatnu snagu da nastavimo sa radom, jer nas u ponedeljak očekuje jako bitna utakmica protiv Slobode u Leskovcu. Ovo je bila samo uvertira za to. Uzeo si vruću peglu, jesi spreman na to? Pa nadam se da jesam. Iskustvo imaš kao igrač? Tako bi trebalo da bude, totalno jedna nova uloga u smislu organizacije vremena, pripreme treninga, pripreme utakmice, razgovara sa igračima, ali osjećam da imam podršku od svojih saigrača, i to mi u ovom trenutku najvažnije, da nastavim da radim sa njima, jer ono što jedino želim je da oni uz mene postanu bolji igrači i bolji ljudi pre svega. Ti si do skoro igrao, ta relacija se povukla linija, sad sam trener, vi ste igrači, odnos je takav i takav. Upravo i to pokušavam da u ovim danima objasnim ovim igračima, kako mi treneri gledamo na to, da njima bude, da bi njima bilo jasnije šta u stvari mi očekujemo od njih i u kojim situacijama očekujemo da reaguju na adekvatan način. Totalno je drugačije, sigurno da je njima teško da sve te stvari... Jer te slušaju? Da, naravno, stvarno, poštuju me i slušaju, stvarno rade na fenomenalan način, tako da to stvarno nije upitno. Tako da, kažem, nastavljamo da radimo, ova pobeda nam daje neki mir u narednih par dana, da izađemo iz te neke, nazove, rezultatske krize, da malo se podignemo energetski i da nastavimo da radimo kvalitetno kao što smo radili poslednjih 10 dana. Za kraj, ono što je jako bitno, to je da, jako je takmičenje, zdravlje ipak napravilo i dobar roster, dobru ekipu sad, s obzirom da te znam od malena, i ja bih rekao da je ovo kruna neke tvoje košarkaške karijere, u smislu da od igrača odličnog budeš, ja se nadam, odličan trener. E sad, sa druge strane, HLS je drugačiji. Vidi se i po snazi, po igri, po svemu. Pretpostavljam da je i to zahteva još jači rad od tebe. Pa da, sigurno zahteva, to što ste rekli, zahteva veću odgovornost, veći fokus, veću koncentraciju i pristup radu. U suštini to je i razlika između B ligi i KLS-a, gde se u KLS-u, pogotovo ove sezone, pristupa na vrlo profesionalan i na jedan kvalitetan način, jer su sve ekipe su vođene od strane odličnih trenera, i jako je teško predvideti i raditi i takmičiti se protiv baš onako iskusnih trenera koji imaju neko ime u ovoj ligi, tako da to je jedna posebna tema. Za kraj malo šale, ajte nam centra nekog, ne možemo radimo centra. Baš sam teo da napomenem, pričajući sa Đelom pre početka utakmice, baš mi ovako cela nedelja bila emotivna, da. Jer su stigle čestitke sa svih strana, naravno iz Pirota, pa smo malo pre konstatovali, eto, pre 6 godina kada sam ja igrao, kada mi je cimer bio Dule Filipović, tako, 5 ili 6. Dule Filipović mi je bio cimer, Đonić je došao iste godine kao i ja,
Mare Spasić je bio trener, evo sada ovaj, ja imam dete, Dule ima dete, Đonić je dobio dete, Marko ima sjajnu devojčicu, tako da mi je baš onako bilo emotivno, što je prva utakmica na poziciji glavnog trenera bila baš u Pirotu i što sam imao tu čast da debitujem ovaj, protiv trenera ovaj, Milovanovića, koji je inače meni u mojoj prvoj profesionalnoj karijeri bio trener 2 godine u Kraljevu, tako da eto, ta neka simbolika je samo dala neki pečat celoj ovoj. Lepo jutro. Kažu Francuz. Srećno.